mislim da, da bi u sklopu ovoga što smo govorili o sindikatima van preduzeća bilo dobro uvesti jednu instituciju zaštitnika radnika po uzoru na zaštitnika građana koji tesnoj saradnji sa inspekcijom rada. Normalno ovo bi se obrazložilo mnogo detaljnije, ali činjenica je da inspekcija rada je jedan veliki problem zakona o radu. To jest da inspekcija rada iz mog iskustva ne radi uopšte onako kako je predviđeno da radi, to jest da radi selektivno, i da bi ova institucija zaštitnika radnika bila neka vrsta veze između inspekcije rada i sindikata koji su organizovani van preduzeća i između radnika koji možda nisu članovi sindikata. Jer činjenica je da ako bi se sindikati organizovali van preduzeća, oni bi morali da rade mnogo profesionalnije, ali to ne bi moglo da bude u jako kratkom periodu. Znači, i u tom periodu ogroman broj radnika ne bi želeo da bude član sindikata, jer ima jako loše iskustvo sa sadašnjim sindikatom. I mislim da bi ta institucija onda mogla mnogo da pomogne da se kontroliše, da li se kontroliše primjena zakona o radu. Znači, bukvalno da u toj saradnji sa inspekcijom rada može da insistira i provjerava kako inspekcija rada radi. Poenta organizovanja sindikata van preduzeća je da ne pregovara ni o kolektivnom ugovoru, ni o ceni rada sindikalac iz preduzeća u smislu potpisivanja, nego dolazi sindikalac polja u saradnju sa sindikalnim povjerenicima iz preduzeća koji učestvuju, oni pregovaraju i potpisuje ona iz polja. I onda ne može poslodavac da utiče na predsjednika sindikata ni na koji način, ni silom, ni milom, ni molbom da on prihvati nešto, da kažemo, na štetu radnika. Nego je onaj koji je nezavisan od poslodavca, on je nosioc potpisa i nosioc davanja saglasnosti na nešto. Znači, ja kao neko ko konkuriše na određeno radno mesto uživam neku zakonsku zaštitu od diskriminacije. Kako da ja uživam ako je taj proces primanja moje molbe, sprovođenja konkursa za mene potpuno nevidljiv? Ja ne znam da li sam diskriminisan. Znači, ja ne mogu da se žalim na diskriminaciju ako prvo ne dobijem obaveštenje da je moja molba stigla, a drugo ne znam ko je primio. Ja govorim iz moja dva lična primjera. Prvo, na jedno radno mjesto gdje sam konkurisao, morao sam da dam takve podatke od kojih glava boli. Zadnji podatak koji je bio moj hobi. Ne znam zašto za mjesto u nekom preduzeću, za mjesto magacionera je šefu bitno da zna kakvi su moji hobi. Posle toga ja nisam dobio nikakvu povratnu informaciju, ni da je moja molba pristigla, ni da je razmatrana, ni kakva je sudbina, ni šta će biti sa tim podacima koji su tamo, znači sad neki ljudi u nekom delu Subotice znaju nešto o meni, ja mogu da potpuno posumnjam da li je to uopšte bilo i namenjeno stvarnom konkursu ili je to možda bila neka anketa ili ne znam ni ja već.